Znam jednog druga iz osnovne škole koji je pokušao da svoj kurac da gune u ovaj otvor ovde i kad mu se digao, napravio mu se vakum u flaši i nije mogao da ga izvuče i onda je morao zove ovaj rodbinu da mu seku ovu flašu kako bi izvadio svoj tuki. A kad kažem znam jednog druga, to mislim na mene. I veliki pozdrav i dobro mi ga došli u moj najnoviji video. Znači, počele su da budu ove moje majice u prodaji, ove dobro mi ga došli, a imate i horror majice. Uglavnom, ukoliko ove majice budu lepo krenule da se prodaju, bit će i drugih dizajnova, ja ću raditi taj dizajn. Uglavnom, dobar dan i vi mene znate kao Magiše video, inače moje ime je Stefan. Ja možda nemam oca od ranog detinjstva, ali makar za razliku od nekih imam muda. I kao što sam obećao i rekao vama, došao sam na ovogodišnji BTF u subotu i nedelju, znači ovaj vlog će biti narativne prirode, znači ubacivaću klipove koje sam snimao, međutim neće biti zvuka iz jednog vrlo jednostavnog razloga, ne zato što se meni eto sviđa taj stil vloga ili videoklipa, nego zato što mi je očigledno pregorelo nešto u telefonu i audio je totalno u kurcu, ali uglavnom ostanite do kraja ovog videoklipa, bit će jako uzbudljivo iz razloga što sam upoznao, znači konačno sam upoznao mog seksi idola na kog drkam, znači od četvrtog razreda osnovne škole, znači Niksu, pipnuo sam njegove fantastične senzualne mišiće, a pipnuo sam i baku za plećku, zato što nisam stigao da se slikam sa njim, jer očigledno mora da stojiš tu jedno 3 sata da bi se slikao i dosta nas i ostalih se nije slikalo, ali uglavnom sve ćemo ići po redu, tako da eto, ja sam kao što sam rekao, došao sam u Beograd i uglavnom ja sam krenuo jedno 2 dana ranije za Beograd, znači putovao sam vozom jer iskreno najviše volim vozom da putujem, znači jednostavno gledao sam pejzaže, lakše, opuštenija je vožnja, a iskreno više šans ima da možda kenjaš u ovom vozu nego u autobusu, tako da mene uvek tako negde pričera, ali uglavnom put kao put je protekao jako lepo, nekih prvih 20 minuta dok nije sve neki deda kraj mene je sa nekom kanticom u kojoj je bio sigurno neki sir, nešto, ali uglavnom ne znam šta je bilo, ali uglavnom to je toliko užeglo bilo, to je toliko smrdelo, bato moj, i na alkohol, on se opio ko pička da mi se duša izvrnula. I uglavnom, znači ja sam stigao za Beograd, najavio sam da ću doći prvog dana, znači u subotu, oko 1-2. Najavio sam da ću doći oko 1 do 2 sata, međutim, devojka je kasnila, mi smo krenuli kasno, ovo ono, i ja sam došao negdje oko, najavio sam onda da ću doći oko 3-4. Međutim, naišao sam na jedan mali problemčić. Ja umjesto da odem do Combank dvorane, ja sam otišao greškom kod Stark Arene. Znači, Combank dvorana, Stark Arena. Ja ne znam zaista kako sam se tako zajebao, ali uglavnom ja se snalazim u Beogradu kogo kurac, ali uglavnom eto ja sam mislio da sam ispred Combank dvorane i tu sam snimio uvodni deo mog vloga, što ćete sad upravo vidjeti, ne razmišljajući i ne shvatajući uopšte, niti sam vidio jedno petometarski, desetometarski natpis Stark Arena, a ne Combank dvorana. Uglavnom! Mala istorija o ovoj areni, to je dvorani, ovdje se bore youtuberi. Uglavnom, mala istorija, znači ova arena, to je ova dvorana je sagrađena davnih 1989. godine. I tad, šta se desilo? Desilo se jedan kultni događaj. Musa Keseđi, Marko Kraljević, njegov kolega, bio tu radio nešto oko konja, nešto konj nije htio da mu ide u levu stranu. I uglavnom Turci s onog brda, a sami to ne vidite, tamo su bila brda, kažu na brdo jebu ga ja. Brdo, sišli s njih 1010 komada, ne znam gdje se najdeš oni 10, možda su zalutali, ali 1010 komada tura. I sam Marko Kraljević bio nešto nervozni, u pičku mat nije teo konju u levu stranu da mu naginje, vratno mu neka polo osobina jebala. I on se opruci na Turke, vide on Turci hoće da sranu tu dvoranu, zbog ovih youtubera sad da se ne okuplja. I šta se desi? Potuklu se oni, sine, a on imao samo ključ 12-ticu. Zato što je popeljao konja. I ključ 12-ticu i pobio on jednog, drugog, trećeg, 20, 30, 40, 50, 60, ubio on 10 Turaka. I ubio bi ovih 1000 da nisu počeli da beže tamo na onu drugu stranu. Ka ovom, što ima tamo vamo, Sava centra.
Tako da, eto, to je, ovaj, zahvaljujući Marku Kraljeviću, dvorana se danas nalazi tu da jeste, nije sravnjena sa zemljom, i sada ćemo i idemo. Znači, ja nisam pozvan na BTF i to je sasvim okej, okay, jebi ga svako ono. Oni sede unutra, tamo na toplom, posetioci sede unutra tamo to, ja sedim ovde na metrovitom, jebi ga na kurcu, znači ja sedim, ali svako sedi na onome što se služi, tako da, ajme sad pođimo da vidimo ko je došao, a koliko ja vidim, nema ni dvoje, ali nema veze, ajde. Ne znam kome zajeb za Štark Arenu, ko je govorio, a mi smo kod Štark Arene, dođi, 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 čekaju me ljudi ovde, pogledajte vam, nigde nikog nima, i, gde su deca, gde su, ja se pitan, gde su deca sa ona obećana, ja se zajebem, brate, pošaljem nekom Johnny u Play, u YouTuberu, veliki posao za njega, išu ko mi izgovana, po, rekao mi, brate, kombajka dvorana, znači nije, ja razumem, brate, arena, arena, brate, u dvorani se bore, Štark, brate, arena je ovo za slatko, brate, šta već, odlaze tamo, gledaju slatko nešto, otkud znam, nema pojma nije. Znam šta je Štark. Tako da, kasnimo do jaja, ali ipak stižemo, idemo na terazi, ajde. Ako ikada pomislite da sam pametan, setite se ovog snimka. I uglavnom, ovaj, kada sam shvatio koliko sam se zajebao, jer nije bilo nigde dece, ni tikakve gužve, ni tikakvog festivala, već samo neke dve babe i jedan pas, ovaj, ja sam jednostavno našao gde je tačno Kombank Arena, pitao neke ljude, i seo sam u autobus i ovaj, došao sam do Kombank Arene, gde sam se islikao sa vama, međutim, bilo je jako kasno, ovaj, BTF se završavao već u 6 sati, nažalost, ja sam došao oko 5, tako da nije bilo dosta vremena da se islikam sa svima vama, ali ipak bilo dosta vas, što ćete i sada videti. Thank you.
nije bilo vremena dovoljno da se sa svima vama slikam, da se izdružim sa svima vama, znači, a neki su me čekali čak i od 12 sati kada je festival sam počinjao. I otišli su negdje oko 2-3 sata kada su vidjeli da mene budale nema. Ja sam plejao tu za to vrijeme kod Štark Arene i snimao onaj retardirani uvod. Uglavnom, odlučio sam da ću doći i u nedjelju za ljude koji su došli u subotu, tako da tu sam bio u nedjelju, što ćete vidjeti u sljedećem klipu. Međutim, već sljedećeg dana, znači u nedjelju, ja sam uspio zajedno sa nekim likovima koji su bili tu i sa mojom djevojkom da uđemo na taj festival kao VIP, kao very important person. I zahvaljujući toj VIP ulaznici, ja sam bio u mogućnosti da upoznam mog idola. Znači, youtubera na kog masturbiram, da izvinite, ja moram tako se izrazim, na kog masturbiram od kad znam za sebe, od kad sam prvi put uvukao ruke u gaći i naučio da drkam tako što mi je drug pokazao kako se drka dok smo... upoznao sam Niksu Zizua na Barkaću Fest. Znači, znači, ja sam vidio tamo youtubere, gomenu youtubera, tu su bili razmrazni youtuberi, vjerojatno tamo su bili plejali ono da udahnu svežeg vazduha, i ja tu uvidim tu neku veliku siluetu. Znači, znao sam da ne postoji youtuber koji ima zgodnije telo, koji je više definisan. Znači, ja sam znao da je to Niksa. Meni je srce počelo da lupa, ljudi moji. Znači, ja sam youtuber isto svet, ajme, ja sam imao tremu. Ja priđem njemu, pružim mu ruku. Znači, tu se ne čuje, nažalost, zato što ovaj moj retardirani telefon je odlučio tako da to snimi video, ali uglavnom ja sam tu njemu pipnu mišiće, kao što možete vidjeti kako je to mekano pa tvrdo pa u istom trenutku. Uglavnom, ja sam tu njemu pipnu mišiće i priznao sam otvoreno pred drugim youtuberima da je on plod moje mašte i seksualnih fantazija još od 4. razreda, mi drug pokazuje kako se... Ja ne znam kako je on primio taj kompliment. Ja ne znam kako ga je on primio, ali ja sam njemu sam dao kompliment i on je vrlo dobar čovjek i vrlo mi je drago što sam njega upoznao jer ga pratim odavno, kao što sam već rekao. Ali uglavnom, narednog kog sam pokušao da upoznam, nažalost da nisam, to je Baka Pras. Znači, on je izašao sa čodom, isti taj dan se slika tamo ispred one Combank dvorane, a ne arene, i uglavnom ja sam pokušao da se slikam sa njim, međutim nije išlo. Ja sam iz petnih žila pokušao njega sound efektom, znači vikanjem da mu pažnju preusmeri ka meni, on nije to mogao da čuje. Ja sam počeo onda u tom nekom delirijumu, nisam znao šta da radim, počeo sam da mašem, on nije mene mogao da vidi. Znači, ja sam bio postao sam da budem frustriran. Znači, kao što možete vidjeti u snimku, ja sam postao frustrirana osoba. Ali uglavnom, znači, ja sam pokušao tu da blejim preko plota, znači, da budem tu, da dam do znanja baki da sam tu, da mi ono makar magne nešto ovo ono. Nisam želio da uskratim nekom detetu vrijeme i priliku da se upozna sa njim, da se slika i ostalo, samo zato što ja to želim da snimim video. Ali uglavnom, nakon toga kada sam video koliko sam frustriran i koliko frustrirajuće još više možda bude ova situacija, ja sam otišao tamo čekajući, znači, u redu da je bilo jedno 100 djece. I zanimljiva situacija je bila to što sam ja čekao u redu da se slikam sa bakom, a dok sam čekao u redu i ovi drugi dok su čekali u redu da se slikaju sa njim, slikali su se sa mnom. Ali, nažalost, moram da vas razočaram, kao što sam se ja razočarao, nisam mogao da stignem da se slikam sa njim, jer sam, znači, taman kad me je trebalo da me pusti obezbeđenje sa kamerom, da priđem baki, ja sam imao planu da se pozdravim s njim, da se poljubim 3 puta ko na slavi, da bude neka forica i ostalo, čak i da mu se zahvalim za donaciju. Uglavnom, jebi ga, on ode, završi se festival, to je već bilo 6 sati, on je otišao i nije onih 100 iza mene se nije slikao, nažalost, sa njim. Ali sam uglavnom pokušao da ga uhvatim posle toga, znači ja sam potrčao tamo u onu Combank dvoranu, a ne arenu. I uglavnom potrčao sam, otišao sam tamo i u snimku se vidi kako sam prošao pored bake, ono su neke tamo kutije, neki pokloni, šta je već. I uglavnom, ja onako, toliko sam bio uskićen.
Toliko sam bio uskićen, brate, on je prošao pored mene, ja njega nisam vidio. Ja se okrećem, ja njega, bako, bako, kao što se može čuti, bako, bako, kren se, bako, on ništa. Ja ga pipnem za plečku, pipnem ga za plečku, ovako naško, on ništa. Ode tamo, neka mi ne dade da prođem, ne može se prođe. Da ne može se prođe, ima 300 nešto hiljada ljudi, moram da prođe. Tako da sam ostao, znači, zaista sam se postao deprimirajuća osoba nakon toga, ovaj, u toj situaciji nisam znao šta da radim. I ovaj, i desio se neki nemilni događaj gdje sam počeo da plačem i to ćete sada vidjeti. Ništa, vidio sam Marku, tako sam ga sa plečkom. Ja vidio sam Marku, Marku. Bilo Markicu. Mi smo plečkom. No, ipak, nakon toga ja sam izašao napolje i malo sam se smirio jer sam izašao na svež vazduh, devojka me tešila i zadovoljio sam se sa time, morao sam da ostanem zadovoljen sa time da sam pipnuo samo bakinu plečku. Tako da, u suštini, festival je bio jako, jako super, upoznao sam dosta vas, sa dosta vas sam se slikao kao što ste mogli da vidite u ovom videoklipu. Nadam se da ste svi uživali, dobio sam poklon od jedne devojčice pod imenom Lenka, znači poklonila mi je crnu čokoladu jer je zapamtila da volim crnu čokoladu, tako da eto, jedno veliko hvala njoj i dala mi je jednu plišenu igračkicu, ali ne znam gde sam je stavio, mislim da u drugoj sobi, ali svakako hvala te Lenka i na lepom pismu i na poklonu. U svakom slučaju, nadam se da ste vi uživali na BalkanTube Festu, da ste uživali u ovom videoklipu. Danas je četvrtak, znači ja sam dobio konačno novi internet, pokušat ću petak i subotu da streamujem, da vidimo kako to ide, da li ćemo imati drop frame i ostalo. Ukoliko ste uživali u ovom videoklipu, ostavite like. Ukoliko želite da vas reklamiram na Instagramu i da vas zapratim, znači skrinujte ovaj video, lajkujte ovaj video i tagujte me na vaš Instagram story i ja ću vam reklamirati Instagram i zapratit ću vas. Tako da, do sljedećeg viđenja, doviđenja!